Jovana i Marko su ovde došli i boravite već 5-6 dana, tako? 6 dana. Kao nagradu zato što ste pobedili na Kupu Nada 2016 u Šidu. I mi smo izveštavali sa tog turnira, pa smo hteli da vidimo kako vam je ovde i kako vam se dopada. Evo, Jovana, ćeš ti prvo. Da. Ovde su savršeni uslovi, sve je savršeno. Sviđa mi se što je dan kompletan, znači uvek imamo nešto da radimo, treninge, kondiciju i sve je kompletno, sve je kako treba, sve je profesionalno i to mi se jako dopada. Dobro. Marko, kakvi su tvoji utisci? Pa meni je ovde lijepo, naporni su treninzi. Ustajemo 7 ujutru, takođe sve kompletno. Je li kondicija, ali ti malo teško da izdržiš ritam? Nije. Je li imaš ovde i kondiciju, jeste imali kondiciju na pripremi? Da, da. Dobro. A kako izgleda jedan radni dan, jedan vaš takmičarski dan? Ko će, hoće Marko? Pa ustajemo u 7 ujutru, doručkujemo, imamo kondiciju. Onda trening, posle treninga imamo stezanje, pa sat vremena odmora, onda ručak, posle ručka opet kondicija, trening, stezanje i odmor slobodno vrijeme. Dobro. Jovana, je li to malo drugčije nego do sad što si navikla? Šta je tu drugačije u odnosu na dosadašnje treninge? Pa dosta drugačije zato što mi je ceo dan ispunjen treninzima. A kada sam trenirala pre ove akademije, imala sam 2 sata trening i to je sve što sam trenirala. Da, da. A ovde skoro ceo dan treniramo i vežbamo i sve je super. Niste umorni, jer se dobro istegnete i to. Da. Dobro. Znamo da ovde insistiraju na tom. Ajde sad samo da vas pitam kakvi su vam planovi sad, gde idete, na koje turnire dalje? Hoće prvo i ove. Pa, najviše ćemo gledati da idemo po Eti, a sada ima prvenstvo do 10 godina, to isto igram. Aha, to će u Subotici da bude, tako? Da, u Subotici je finale, a prvo ima kvalifikacijalni turnir u Zaječaru za istočnu Srbiju. I pratit ćemo, naravno. Dobro, a Marko? Pa, kakve ti sad imaš turnire i obaveze? Pa, planiram isto da igram Ete. Sad za vikend imam turnir u Banja Luci, isto prvenstvo. Aha, je li to do 12 ili kako? Da, do 12 godina. Aha, dobro. Srećno, želim vam da što dalje dogurate. Kakvi su utisci ovde? Jeste boravili sve vreme sa njom? Pa prvo da se zahvalimo Teniskoj akademiji Miloš na gostoprimstvu. Uslovi su fenomenalni. Nismo sreli ovakvu akademiju u Srbiji. Ovakva akademija možda i šire nije viđena. Stvarno je sve na jednom mestu. To je možda najveći plus akademije, sve se nalazi na jednom mestu, čak imaju školu, masere, kondicionalne trenere, vrhunske teniske trenere, tako da je moje su impresije ono baš velike što se tiče akademije. Denise, vi ste Markov trener, vi možda iz trenerskog ugla možete da kažete svoje utiske. Pa vidite ovako, znači da prvo volio bi se da se zahvalim gospodinu Milošu na pozivu, jeli. Zaista lep gest da omogući i ovim malim teniserima. Da, oni su stvarno mali za ovu priču. Ovdje su mnogo bolji, mnogo jači igrači. Znači, dosta djece ima iz Rusije, iz Australije, ne znam, nija nema odakle ih nema, ima ih 15 sigurno iz Rusije. Pričao sam sa djecom koja su posjećivala neke i bolje akademije, odnosno čuvenije akademije Nika Boltierea i to, tako da oni su sa ovim ovdje uslovima prezadovoljni. Imaju sve na jednom mjestu, znači imaju kompletan kompleks na raspolaganju od teretane, fizioterapeuta, masera, trenera, kondicionih trenera, znači to stvarno vrhunske stručnjake imaju. Tako da mislim u budućnosti da ako bude se bilo u mogućnosti da Marka pošaljemo ovde, i ne samo Marka, nego i ostalu perspektivnu djecu koju imamo dole u klubu. I meni je drago isto da vidim da u Srbiji postoji ovako nešto, jer ljudi ne znaju. Eto, hvala vam puno i nadamo se da će i Marko i Jovana napredovati.